Svet je prvi ugledao Đorđe, koji se rodio prvog dana 2012. godine u 17 časova i 30 minuta. Tea je sačekala da prođe novogodišnja gužva, rodila se 3. januara. Oboje su, na radost mama, dobro i zdravo. Da li je ovo vaša prva beba? Da. Kako je protekao porođaj? Pa nije bilo tako strašno, mada nije bilo ni naivno. Kada ste se porodili? 1. januara u 5:30 popodne. To je dečak, kako će se zvati? Đorđe. Imate devojčicu još jednu kod kuće? Da. I sad je dobila seku. Kako će seka se zove? Pa još nismo pričali, ali najvratnije Teja. Dar mamama u ime lokalne samouprave, po tradiciji koja se neguje dugi niz godina, uručila je zamenica predsednika opštine i predsednica upravnog odbora Fondacije za povećanje nataliteta Vesna Sinić. Meni je izuzetno drago kad ovako uđemo u novu godinu i ove godine sam imala tu sreću da mi se počinju da ispunjavaju i želje iz novogodišnje čestitke koju sam uputila svim građanima opštine Knjaževac, a to je da nam porodilište bude puno dece. Svake godine mi tako jedan skromni poklončić u vidu novčane pomoći, jer znamo da to nikad nije dosta i nikad ne može da škodi. U iznosu od po 20.000 dinara je to ove godine, predvidimo za prve 3 rođene bebe. U Knjaževačkom porodilištu u 2011. godini rođeno je 159 dečaka i devojčica.